Novosadski duvački orkestar 23. oktobar nastupit će u Novom Sadu utorak 27. decembra u 19:30 u Pozorištu mladih. U susret tom novogodišnjem koncertu sa nama u studiju jedan je od osnivača orkestra, Albert Nađ. Alberte, dobroveče i hvala vam lepo što ste ovde. Dobroveče, bolje vas našao. Hajde za početak da čujemo kako će izgledati koncert i kakav repertoar ste osmislili. Pa prvo moram da kažem da Duvački orkestar 23. oktobar u Novom Sadu čine studenti, srednjoškolci, imamo 35 muzičara. Novogodišnji koncert je zamišljen tako da repertoar bude raznolik i da se zaista svakome dopadne i da u našem repertoaru svako nađe nešto za sebe. Tako da u repertoaru su zastupljene od marševa koji su karakteristični za Duvački orkestar do nekih popularnih kompozicija domaće i strane filmske muzike. Orkestar je osnovan 23. oktobra 2021. godine i evo postoji već godinu dana. Hajde da napravimo neku retrospektivu kako je izgledala ova prva godina vašeg postojanja. Pa orkestar je osnovan, kao što ste rekli, 23. oktobra, simbolično na dan oslobođenja Novog Sada. I moram reći da sam zaista zadovoljan ovom prvom godinom postojanja, jer smo za to negde kratko vreme od osnivanja do danas održali 5 velikih koncerata, što podrazumeva da su svi članovi nastupili, 35 članova, a pored toga moram naglasiti da smo imali i dosta manjih nastupa, jer nekada je jednostavno zbog organizacije nemoguće voditi sve članove, tako da često nastupamo i u manjem sastavu. Kako izgledaju vaši nastupe ujedno i ovaj u Novom Sadu? Hoćete li imati neke goste? Da li će vam se neko pridružiti? Moram da kažem da nam je veliko zadovoljstvo što će nam ove godine na koncertu gost biti profesor doktora Agota Vitka i Kučera i ona će sa našim orkestrom zajedno izvesti jednu kompoziciju. Rekli ste imate 35 članova, to su uglavnom srednjoškolci i studenti akademije. Koliko je za njih važno da nastupaju u orkestru već u takom mladom uzrastu i da već na taj način odmah na početku grade neke svoje buduće karijere? Duvačkih orkestara je jako malo, kako u Vojvodini, tako i u Srbiji. Pored tri profesionalna orkestra koje Srbija ima, jako je malo duvačkih orkestara koji imaju ovoliki broj članova. U suštini, pored Subotice i Novog Sada, ja ne znam da još negde postoji duvački orkestar sa ovolikim brojem članova. Tako da je zaista to jedno jako lepo iskustvo za sve mlade ljude. I moram reći, pored toga što članovi orkestra sviraju, članovi orkestra učestvuju i u organizaciji. I zaista moram da pomenem nekoliko imena koji već otprilike 2 meseca rade svakodnevno na organizaciji ovog koncerta. To su David Cvijan, Rajan Bolozan, Marija i Nevena Gavranović, Dijana Francuski i Larisa Kopić. Dobro, kada sam se pripremala za ovaj razgovor, videla sam da pored članova iz Novog Sada imate i članove iz Subotice, Pančeva i Beograda. Ispravite me ako grešim. Tako je. Duvača je suštinski jako malo. I Novi Sad, bez obzira na veliki broj stanovnika, nema sve instrumentaliste koji su potrebni za jedan ovako veliki orkestar. Tako da mogu slobodno reći da ovaj orkestar nije samo na nivou Novog Sada, Vojvodine, nego na nivou Srbije, pošto imamo članove iz razno raznih grada. Koliko je onda postojanje ovakvog orkestra važno za promociju ovakve vrste muzike i za nekako da podstaknete neke mlađe generacije da mogu i ovim da se bave? Pa, nažalost, u poslednje vreme jako je malo ljudi koji žele da volontiraju ili da rade bilo šta volonterski. Ovo jeste neki način da ljudi koji vole da sviraju i žele da sviraju, da negde kroz ovakav orkestar iskažu ljubav prema muzici i posebno prema ovoj vrsti muzike koja je dosta specifična u odnosu na sve druge vrste muzike. Još jedna stvar koju smo zaboravili, vrlo je bitna, moramo da naglasimo da smo mi ove godine dobili podršku i od grada Novog Sada i od Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, tako da se ovaj novogodišnji koncert održava pod pokroviteljstvom grada Novog Sada. Imate li podršku publike? Kako uopšte izgleda reakcija publike? Šta vam kažu nakon nastupa? Prošle godine smo imali isto novogodišnji koncert i trudimo se negde da ovi novogodišnji koncerti postanu tradicija. Prošle godine smo koncert održali u Srpskom narodnom pozorištu i zaista u tom trenutku kada je bila i korona i sve ostalo, sala je bila puna. Tako da se nadamo da će ove godine biti. Da će tako biti i ove godine. Puno sreće vam želimo i na ovom koncertu, a i u budućoj karijeri. Hvala vam lepo što ste bili gost Razglednica. Hvala vam.